Domaćine, hvala vam prvo što ste mi omogućili. Nema loše. Evo tu su jedna, dve, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Oni će da povežu kablove crevima ove cisterne koje su pune sa ovim koje su prazne i onda ubacuju azot koji izbacuje amonijak. Tako da će tako da ih isprazne. To sam saznao. I onda će da teraju i jedne i druge za Šabac. Eliksir Šabac je kupac. Hvala ti za ovu ekskluzivu. Vatrogasna kola tamo desno. Hitna pomoć. Evo, to je to. Mi smo kao na dlanu. Hvala domaćinima.